Ivana, dobra ti večer i dobrodošla u In Magazin. Dobro večer, Gordan, dobrodošao u moj restoran i moj dom. Nakon odlaska iz grupe Magazin godinu dana si pauzirala s gažama i za tebe su prve samostalne gaže. Kako su prošle? Kakav si repertoar pripremila svojoj publici? Gaže su prošle toliko dobro da uopće nisam očekivala. To je zato što sam napravila tako dobar repertoar da ne možeš ostati imun na to. Dakle, tu je Stari Magazin, tu je Mišo, tu je Zeko, Doris, ima Vuce, ima Grdovića, Dalmacije, svega. Baš mi jučer rekao momak u Zadru, hvala ti na ludilo pešti koju si napravila. I ja govorim, to je to. Zato ja radim ovaj posao. I ono, srce kao kuća veliko. Prošle noći baš se nešto dobro ne sjećam. Koliko ti je bilo teško napustiti grupu Magazin i je li to bila dobra odluka? Dobra je bila sigurno. Da mi je bilo teško, bilo mi teško. Ali ko ne riskira, ne profitira. Bar ja tako smatram i na kraju se stvarno ispostavilo da sam bila u pravu. Tvoj novi menadžer je Marko Budanović, kojeg mediji povezuju već duže vrijeme s Jelenom Rozgom. Jelom. A šta da ti kažem? Najbolje da pitaš Jelenu i da pitaš njega. Ja kao treća osoba se uopće neću uplitati. Kako je došlo do suradnje s Markom? Pa ja sam Marka u principu upoznala preko Jelene. I viđali smo se ili na njenom koncertu ili iza festivala. I ono, kaže, kad završi s probama, javi se pa ćemo raditi gaže i tako malo pomalo. Znaš, ono, jedno je vodilo drugom i eto, sami menadžer. Čujem da prodajete ovu prekrasnu kuću u kojoj se nalazimo u Tribunju. Vidim sve oblijepljeno tvojim slikama. Ja imam opravdanje za te slike i za sebe veliko. Naime, to nisam ja postavljala po zidovima, nego moja mama. Prodajemo kuću, da. Prodajemo, nažalost. Ali eto, vjerovatno, znaš, mami dozlogrdilo, lito je ovdje, ovo je najljepše mjesto na svijetu, definitivno, liti. Zima je zima. Svi znamo kakve su zime po malim mistima, tako i tu. Što ti je prvo palo na pamet kad si čula da je Mišo doživio teški infarkt? Kako si se osjećala? Meni ti je Lidija nazvala 7 sati ujutro. Olakšavajuće je to što čim je rekla tata ti je doživio infarkt, operirali su ga, a sad je super. Znaš, ono, to ti je automatski olakšavajuća jedna situacija, ali mislim šta ti kažem. Ni na kraj pameti ti to nije da bi se to moglo desiti i bilo je jako teško. Iza Miše je nekoliko operacija. Gdje je on sada? Kako teče njegov oporavak? Hvala Bogu, Mišo je Mišo, pa sad vozi bicikl. On je u Krapinskim Toplicama. Znači, fizioterapeuti su tamo i bave se njim, ali on, što je najbitnije, on se sam jako trudi, ima volju i baš onako uporan je, ne da se. Tako da, to je jako dobar znak, jer on inače zna, pusti to, ali sad upire onako. Nema duvana, nema čokolade, nema kave, baš je ono, zmaj. Tvoju obitelj od 1992. prate brojne drame i tragedije. Koliko su te osobno jačale sve te teške situacije? Puno. Ja to mogu usporediti recimo po nekim situacijama koje mi se danas dese. Slične su nekima iz prošlosti i svoju reakciju na njih sada. Skužila sam da kad upadem u neki problem, nemam onu foru samo sažaljevanja. A jedna ja, a šta je to meni sad trebalo? A zašto to? Da, to mi je prošlo, toga nema. Koliko si se tijekom zadnjih godina zbližila s Lidijom? Puno. Ja sam se zbližila s Lidijom u stvari najviše kad sam izašla iz komune. Kad sam došla pameti. Ako doći pameti. Onda sam, znaš, kad sam sazrela, kad sam shvatila neke stvari, I od onda je ta veza, baš neraskidiva. Već si 5 godina u vezi s dečkom Elvirom. Jesu li na pomolu svadbena zvona? Ne čuju se još. Kad ja budem čula zvono, odmah ću ti javiti da osluhneš. Ne još. Kako zamišljaš svoju svadbu? Dernek, moja privatna ekipa. Totalno opušteno. Znaš, ne volim fjokiće i sve to mora biti formalno i sve nešto kao to je tako određeno, nekim pravilima, zaboravi to. Nema, idemo dernek do jutra, ako treba 5 dana. Ne možemo biti skupa onda, prste k sebi.
Pročitao sam negdje da kad se judaš, da nećeš promijeniti prezime Kovač. Uz njegovo prezime ostavit ću svoje. Zašto? Zato što nema ko nastaviti lozu moju, od mog oca, od mog dida Kovač, nego to moram biti ja. I moram dobiti sina. Pa si ti sad zamisli, znači i curi, rodit ću ti čeri sina u stvari. Vola bi da je prvo muško, ali ako drugo nema veze. A ako budu 3 čeri, ideš i na 4? Odjedem i na 4, idem dok ne dođe. Imam zadatak, moram ga napraviti.